Agamemnonove priče. Tajna lobanje koja se smeje. Priča Miloša Gojkovića. Kriminalisti kažu da i mrtvi govore. Da je ovo tačno, potvrdilo je razjašnjenje ubistva jedne žene od koje je ostala samo lobanja i najlonska marama. Nazim Nurković iz Crnoče, sela u Mojstirskim planinama, vraćao se jednog aprilskog dana 1969. godine s Novopazarske pijace kući. Šljapkao je raskvašenim opancima pustim planinskim putem. Gledao je pred noge i mislio o svojim svakodnevnim brigama. Da li je uzeo za tele koliko je mogao ili su opet bili vešti nakupci? Da nisu opančići za najstarijeg ipak preveliki? Ne mari. I onako raste kao iz vode. Mnogo je te dece, Bog ih poživeo. A i taj Muharem, sa tom međom od livade, zapeo jedno pa jedno. A šta ako ga tuži sudu? Gde da nađe pare za advokata? Novu skupoću i besparicu. Išao je tako Nazim blatnjavim putem koji je sve manje bio blatnjav, a sve više tvrd. Zalazio je već u planinu. Desno, iznad njega, videli su se kubeti manastira Sopoćana. Još koji čas pa će proći baš pored kapije. Manastir nije džamija, ali ovaj svet koji živi ovde vekovima zajedno navikao je da poštuje tuđa ubeđenja i tuđu religiju. Da svrati i pozdravi se sa kaluđericama, poznanicama. Koliko je puta zimi svratio da se ogreje i porazgovara. Neka. Uostalom, može i drugi put. U trenutku kad se Nazim bavio ovim običnim mislima, nije ni sanjao da se svakim korakom koji je napravio približavao početku jedne velike misterije. A to se dogodilo nekoliko koraka dalje. Nedaleko od ivice druma odjednom je začuo režanje. Ugledao je ogromnog, nakostrešenog, podivljalog psa lutalicu. Stajao je iskeženih zuba, režao besno. Nazim je zgrabio nekoliko oštrih kamenova. Pokušao je da otera psa dalje. Dalje od mesta gde je ovaj nešto kopao. Prednje šape su mu bile utonule u neku rupčagu. Sa tog rastojanja nije se moglo vidjeti šta to kopa. Ali to je samo podstaklo Nazimovu radoznalost. Istrgao je debelu batinu iz gomile suvih grana na ivici šume. Zgrabio je jednom rukom, a u drugoj je držao pripravan kamen. Tako naoružan, polako je prilazio gledajući psa divljaka pravo u zakrvavljene oči. Pas, jako snažan i velik, nije hteo da rizikuje sukob sa upornim seljakom. I dalje, besno režeći, podvio je dugu kuštravu repinu i izgubio se prema gustoj šikari. Nazim se približavao mestu koje je pas tako uporno branio. Očekivao je da vidi neku zaklanu ovcu koja je odlutala od stada. To se često dešavalo. Posle su se vodili dugi sporovi po opštinskim sudovima oko štete. A onda, odjednom, zastao je preneražen. Batina i kamen su mu kliznuli iz ruku. Prišao je i zagledao se u neobični i stravični prizor koji se ukazao pred njegovim očima. Iz zemlje, iz one rupčage, smejala se belim zubima i šupljim očima jedna ljudska lobanja. A da slika bude još jezivija, oko pršljenova na vratu bila je obavijena bela marama od najlona sa zelenim i ružičastim cvetićima. Ljudi u ovim divljim planinskim predelima naviknuti su u sukobu sa prirodom i svim i svačim na razne prizore. Smrt ovde nikada nije bila bauk, ali na nju se oni, kao nijedno biće na svetu, nikad nisu mogli potpuno da naviknu. Pošto se pribrao, Nazim je zaključio manastir. To je najbliže mesto naseljeno ljudima, to jest ženama, kaluđericama. Treba doći do njih odmah. Nazim je potrčao. Zaprepašćena sestra Serafina gledala je prvo ćutke u zadihanog i bledog Nazima, koji je trenutak pre toga udarao snažno u kapije manastira. Bog s tobom, Nazime, koja nevolja. Da nisu opet vukovi na putu. Rano je, dan je još. Nisu vukovi na 4 noge,
Serafina. Kazao je Nazim, no ovi na dvije noge. Eno, dole, viri iz zemlje ljudska glava, biće žensko, marama joj oko vrata. Psi i zveri su je oče prkali. Daj da se ugrije malo. Prolaze li patrole ovudije s milicijom? Pa prolaze često ovim putem, Nazime. Saobraćajci ponekad i svrate. Ostavit ćemo otvoren prozor, pa kad naiđu da ih obavestimo. Uđi. Ubrzo posle toga pojavila se na drumu iza okuke saobraćajna patrola. Nazim je izletao pred njih na put. Milicioneri su odmah stali. Jedan je ostao u kolima i okrenuo ih na uskom putu, a zatim pojurio put Novog Pazara. Ostala dvojica su pohitala sa Nazimom na lice mesta. Kad ih je doveo do iskežene lobanje, seljak je jednostavno otrčao prema svojoj kući, a dva milicionera su se pogledala. Jedan od njih je rekao: "Šta veliš, burazeru, za ovaj naš posao? Proleće, divota, ptičice pevaju, a mi piljimo u mrtvačku glavu. Ne zapadne nas, bre, ni bolju pevaljku da slušamo. Moraš stalno da paziš da te neko ne zvizne flašom ili da ti u prolazu ne zabije nož u leđa. Što ti je život? Ko dečija košuljica, kratak i stalno mokar." Drugi milicioner se nasmeja. "Šta ti je danas? Samo nešto filozofiraš." "Ništa, tako," rekao je prvi, gledajući u jezivo iskeženu lobanju oko čijeg vrata se belela marama. "Ko li je ova jadnica? Šta misliš? Čim je ovde zakopana, garantovano nije došla dobrovoljno i sama se zakopala." Na ovaj pokušaj crnog humora njegov drug samo zadiže kapu, a zatim reče: "Daj da zapalimo, Bog da je dušu prosti, ako je verovala u njega." Obojica pogledaš niz put. Ekipa kriminalističke službe već je stizala. "Otkud znaš da je žensko?" reče posle izvesne pauze prvi milicioner. "Nije samo marama oko vrata. Eno, i rukavice tu desno. Izgleda da je ubijena još zimus." Sudsko-lekarska komisija odmah je počela da radi. Obavljena je ekshumacija ubijene. Bilo je jasno još tu, na licu mesta, da je ovo jezivo ubistvo izvršeno pre nekoliko meseci. To se jasno videlo po delovima odeće koji su pronađeni. Međutim, i telo nesrećne žene i odeća koju je imala na sebi bili su dobrim delom iskidani zubima zveri. Istražni sudija, Nuho Mehović, stajao je zamišljen nad mestom gde je pronađena ubijena žena. Mesto je samo po sebi delovalo jezivo. Svuda okolo je gusta šuma i lepi pejzaži. A ovde, kao neka ćelava mrlja, ogoleli krečnjak, rastresit i bez vegetacije. Samo 200 metara dalje je izvor reke Raške. Večito zeleno, prijatno. Ko je ubijena? Ko je ubica? Zašto je ubio? Zašto je zakopana baš ovde? Da li je ovde i ubijena? Na koji način je ubijena? Zna se kakve sve misli prolaze kroz glavu jednog istražnog sudije. Misli i pitanja se ređuju brzo, a odgovori stižu sporo, dugo. Treba ih iskopavati. Kao i ovaj leš iz mora pretpostavki, tragova, činjenica. I to ako se ikad iskopaju. Samo jedna činjenica je vidljiva još u samom početku. Ma ko bila ubijena, ma ko bio ubica, od onog trenutka kad jedan istražni sudija počne o tome da razmišlja, ubica nije više građanin kao i svi ostali. Doduše, niko osim njega još ne zna ko je izvršilac zločina, ali on zna i zna da teško može umaći, bez obzira koliko i vešto zametao svoje tragove. Detalji autopsije su za celu priču nebitni, kao detalji. To nije bio prijatan prizor ni za lekare profesionalce, pogotovo ako je reč o ljudskom biću koje je trulilo pod zemljom. Ali, ako su detalji nebitni za priču, za istragu, nisu. Između ostalog,
Istražni sudija je zajedno sa ekipom kriminalista izdvojio neke detalje koji su mu zapali za oko. Na lobanji nema tragova loma niti frakture, izuzev loma na viličnoj kosti, što može da bude i verovatno i jeste delo zveri koje su raskopale raku. Zatim, nema tragova o dejstvu bilo kakvog vatrenog ili hladnog oružja ili oruđa. Marama oko vrata nije bila vezana u čvor ili visila, nego je bila gotovo urezana u meso, sudeći po samoj marami. Četvrti detalj je bio malo otkrovenje. Tragično, uostalom. Ubijena žena je bila u 8. mesecu trudnoće. Znači, izvršeno je dvostruko ubistvo. Ekipa kriminalista službe javne bezbednosti iz Novog Pazara i istražni sudija Nuho Mehović smatrali su da je vreme u ovom slučaju nekoliko puta skuplje nego bilo kom drugom, jer već je prošlo dosta dana od ubistva. Cele noći niko nije išao na spavanje. Prozori odaje u kojoj je zasedao štab istrage bili su zamagljeni od duvanskog dima. Zora se približavala, a na jednom komadu papira polako se kristalisao plan rada. Otprilike izgledao je ovako. Obaviti analizu odeće koja je pronađena. Na kaputu je nađen natpis neke firme za konfekciju, napola istrulao. Pokušati da se na osnovu sačuvanog dela teksta Vunarski kombinat pronađe trag gde je kaput proizveden, kojim trgovačkim mrežama je poslat i gde je sve moglo da se kupi. Zatim, proveriti u Novom Pazaru u kojoj se trgovini mogu kupiti ženski prslučići marke Liska, artikl A80, deo garderobe koji je nađen na licu mesta. Pronaći gde je prodata marama sa zelenim i ružičastim cvetićima. S obzirom da se marame prave u malim serijama sa istom šarom, postoji mogućnost da se i na taj način sazna ko je ubijena. Proveriti krojačice u gradu radi prepoznavanja suknje. Suknje se retko kupuju gotove, a ako se kupe, prepravljaju se gotovo redovno kod krojačica. Ako je žrtva iz Novog Pazara ili je tu popravljala ili šila suknju. Gotovo je sigurno da će se neka krojačica setiti ko je bila mušterija. Takvi se detalji pamte. Proveriti u ginekološkom odeljenju da li je neko zimus i ko je sve tražio prekid trudnoće i kome nije odobren. Proveriti to isto kod svih aktivnih i penzionisanih babica. Obavestiti službeno sve sekretarijate za unutrašnje poslove u zemlji, a preko određene službe i Interpol o zločinu. Ovakva praksa je već mnoge zlikovce stajala slobode ili glave. Zatražiti spisak nestalih lica od ostalih sekretarijata unutrašnjih poslova. Pod pretpostavkom da ne samo navedene, nego i sve druge operativne mere dovedu do brzog otkrivanja identiteta žrtve nad kojom je izvršen zločin na izvoru reke Raške, treba, prema ovom hitnom planu akcije, nastaviti odmah dalje proveravanje. Ko je sa ubijenom ženom najčešće viđan? Sa kim se družila? Ko su njeni rođaci, rodbina, porodica? Šta znaju o njenim vezama, poznanstvima, sklonostima, životu, namerama, raspoloženjima? Treba takođe obaviti proveru u preduzećima i ustanovama. Ko je nestao od radnika ili službenika u to vreme kad se pretpostavlja da je zločin izvršen? Zaključak. Svaki podatak dobijen od građana najsavesnije proveriti. U drugom delu plana za rešenje ovog slučaja skicirane su neke hipoteze o motivu zločina. Jedan čuveni kriminalista rekao je u svoje vreme: dajte mi motiv, daću vam ubicu. To lepo zvuči, ali nije baš sasvim tako. Treba dobro zapeti i obaviti mnogo dosadnih i naizgled nevažnih stvari, izvršiti stotine provera. Potrebno je veliko stručno znanje, mašta, spretnost, logika. Ali, ako sam motiv ne razrešava zločin, u svakom slučaju znači mnogo za istragu. Sužava sumnju na određeni broj lica. Upornim radom i selekcijom stiže se do rešenja. Međutim, svako pravilo ima izuzetak, pa i ovo.
Negde pred zoru, istražni sudija i kriminalistička ekipa su ispisali sledeće hipoteze. Zločin je izvršio oženjeni muškarac koji je živeo s tom ženom, pa ga je ona, zbog stanja u kome se nalazila, proganjala ili ucenjivala. Uspaničen, da bi je se oslobodio, on je nju ubio. Muškarac koji se tek njom oženio, pa je saznao da ga ona vara. Rastrojstvo zbog ljubomore i čin ubistva. Zatim, neoženjeni muškarac koji je živeo sa njom, znao za dete koje treba da rodi, a imao drugu devojku sa kojom je nameravao da se ženi. Da li je žrtva oduzela sebi život, pošto otac deteta nije hteo njome da se oženi? Ili je to bilo ubistvo zato što je zatečena u krađi? Ili ubistvo zbog pljačke? Ili je možda ubijena da ne bi odala saučesnika u nekom teškom krivičnom delu? Kao mogući izvršilac, teško u obzir dolazi žena, jer je način izvršenja zločina zahtevao veliku fizičku snagu. Ali ni ova se pretpostavka ne odbacuje. Lekar koji je obavio obdukciju, Rastislav Lazarević iz Beograda, nije mogao da utvrdi uzrok smrti. Leš je otkriven kasno i bio je oštećen zubima zveri i raspadanjem. Istražni sudija Nuho Mehović našao se pred teškim zadatkom. Ubijena žena je nađena posle toliko vremena. Tragovi gotovo nikakvi. Uzrok smrti nepoznat. Identitet žrtve nepoznat. Ubica nepoznat. Motiv nepoznat. Sedeo je tako istražni sudija sutradan u svojoj kancelariji, gledao od kiše mutne prozore i mrmljao. Sve je nepoznato. Izgleda da je u ovom slučaju poznato samo to ko je istražni sudija. Ali Nuho Mehović, iako mu je ovo bio prvi tako zamršen slučaj, nije trošio mnogo vremena na uzgredna razmišljanja. Bio je poznat kao uporan, maštovit čovek, koji kad nešto zgrabi ne ispušta iz ruku dok ne dođe do rešenja. Ekipa kriminalista koja je sa njim radila takođe se sastojala od ljudi koji su itekako znali svoj posao. Dakle, dok je istražni sudija okretao u glavi ono malo bledih činjenica i pokušavao da sastavi delove drame koja se odigrala, rutinski rad kriminalističke ekipe je ipak tekao ravnomerno. Bila su to u početku lutanja, neizbežno u svakoj istrazi. Iz raznih sekretarijata počele su da stižu informacije o licima koje su nestale u zimu 69. na 70. godinu. Teleprinteri su otkucavali jednu informaciju za drugom. Hartije su se gomilale na stolu istražnog sudije. Najviše kelnerica nestaje, kao dim, razmišljao je glasno. To je neka luda profesija. Nikad ne znaš da li je nestala zato što je s nekim pobegla ili zato što je drugi gazda ponudio veću platu ili je stvarno nestala zauvek. Onda je počeo da se javlja i stari, dobri Interpol. Bilo je prilično tih nestalih žena za koje se pretpostavljalo da su mogle da se nađu u to vreme u tim krajevima. Motorizovani Evropljani su zapljuskivali sve krajeve kontinenta, pa nisu mimo išli čak ni Ibarsku magistralu, ni podnožje Mojstirskih planina. Između ostalih podataka koje je Interpol poslao, nalazila se jedna čudna priča o nemačkoj državljanki Hannelore H., koja je nestala baš u to vreme. Devojka je u društvu dvojice muškaraca, svojih poznanika i zemljaka, putovala Volkswagenom po Jugoslaviji. Kući, u mali nemački gradić, nikad se više nije vratila. Stiglo je samo jedno pismo od njenog saputnika koji je javljao da su imali saobraćajni udes, da je Hannelore H. poginula, a da je on produžio za Australiju. Drugi saputnik, Hannelore H., uopšte se nigde nije pojavio. Ova misterija koju je Interpol uzeo u svoje ruke zapošljavala već mnoge kriminaliste u raznim delovima sveta, pa je jedan talas zapljusnuo istražnog sudiju Nuha Mehovića u Novom Pazaru. Ali ubrzo je odbačena pretpostavka da je nađena mrtva žena Hannelore H. Podaci koje je Interpol poslao o izgledu, visini, karakterističnim oznakama, zubima, kosi, odeći, nisu se slagali sa onim čime je Nuho Mehović raspolagao. Ni u jednom jedinom detalju. Ni sam istražni sudija nije verovao da će prve niti koje ukazuju na identitet ubijene tako brzo da se ukažu. Ali,
Kriminalistička ekipa sa kojom je radio bila je izvanredna. Samo posle nekoliko dana, na osnovu strpljivog rada, ukazali su se prve činjenice. Reč je, apsolutno, o ženi koja je jugoslovenska državljanka i to iz ovih krajeva. Zimski kaput je kupljen verovatno u Bijelom Polju ili Novom Pazaru. U ta dva grada postoje radnje koje prodaju takve kapute, tog kroja i te boje, a snabdevaju se od vunarskog kombinata iz tog i tog grada. Ostali delovi garderobe takođe ukazuju da su kupljeni u Novom Pazaru. Znači, ubijena je živela ili u Novom Pazaru ili u Bijelom Polju ili u oba grada povremeno. To jest, u jednom je mogla da ima rodbinu, a u drugom da živi, zbog zaposlenja, ude ili nekih drugih razloga. Odmah zatim, suknju ubijene prepoznala je jedna devojka koja je u novopazarskom zatvoru izdržavala neku kaznu. Bila je izvršena provera u kartoteci, jer je dotična devojka bila ranije u zatvoru sa vlasnicom suknje, koja je takođe bila osuđena za neki raniji prekršaj. Rezultat je bio tu. Otisci prstiju su odgovarali devojci po imenu Ifeta Halilović. Ekipa je počela da radi punom parom. Provere, pretpostavki i već prikupljenih činjenica su počele polako da potvrđuju prvo otkriće. Devojka Ifeta Halilović je zaista radila kao kelnerica u Novom Pazaru. Bila je rodom iz Bijelog Polja. Nestala je ove zime i niko je više nije video. Otisci prstiju su se slagali. Tu više nema greške. Priča je dobila pravi početak. Sudija je već imao na stolu njenu fotografiju i opis. Srednjeg rasta, lepe spoljašnosti, siromašnog stanja, po zanimanju kelnerica, često menja zaposlenja, voli kafanski život, osuđivana za sitnija krivična dela. Administrativni jezik je administrativni. U praksi njegov prevod izgleda mnogo životnije i upečatljivije. Ifeta Halilović bila je okarakterisana kao osoba lepe spoljašnosti. U stvari, bila je, to su izjavili oni koji su je poznavali, prava lepotica. Volela je mnogo život, rekla je jedna njena drugarica. Kako to volela je život, insistirao je istražni sudija. Svi mi volimo život. Pa jeste, ali ona je mnogo volela brzo da živi. Kako da kažem, volela je i kafanu, i ljubav, i sve uopšte mnogo. I na brzinu. I tako, objasnila je drugarica. Jasno mi je, zaključi sudija za sebe. Toliko je mnogo i brzo živela, da joj se ceo život zgusnuo u 20-ak godina života. Ima i toga. U toku sledećih dana sudija je imao ne samo ime i fotografiju žrtve, nego i prilično vernu sliku njenog kretanja, života i navika. Kad čovek u istrazi namesti pravu udicu na početku, onda se to posle odmotava kao klupče konca. Proučavajući sredinu gde se pokojnica kretala i osobe sa kojima se družila, sve češće mu je privlačilo pažnju jedno ime. Smajo Husović, zvani Smaka. Kriminalistička ekipa javne bezbednosti je tragala neumorno, kao krtica, u gradu, po selima, bespućima, zasocima, u Novom Pazaru, Bijelom Polju. Iskrsavali su ljudi i žene koji su poznavali ubijenu i čoveka koga su često viđali sa njom u društvu. Smaja Husovića Smake. Na nekim mestima se čak predstavljao kao njen muž. Ali sloboda građana je neprikosnovena stvar. Jedno je sumnjati, a drugo nekog okriviti. Za to su potrebni dokazi, čvrsti, pouzdani. Nije se jednom dogodilo da lepo sročena optužnica bude na sudu razneta u param parčad. Ubrzo se pred istražnim sudijom našao jedan interesantan detalj. Prijava koju je Smajo Husović podneo protiv svoje nevenčane supruge Ifete Halilović. Prijavu je podneo supu kratko vreme posle nestanka Ifete. Tu stoji da mu je dotična Ifeta pobegla, tako reći, iz kreveta, za vreme dok su spavali zajedno. Odnela mu je tobože 8.500 dinara
i vojni državni pištolj kalibra 9 mm kratki. A onda je sudiji i kriminalističkoj ekipi pala u oči vrlo čudna stvar. U to vreme su još neki građani prijavljivali nestanak nekih lica. Neki su bili pokradeni. Međutim, svi oni su se interesovali s vremena na vreme da li je to i to lice uhvaćeno ili pronađeno. Jedini koji se nije interesovao šta mu je sa ženom i pokradenom imovinom bio je Smajo Husović Smaka. Zašto se nije interesovao? Pitao se istražni sudija. Za njega, nezaposlenog vozača siromašnog stanja, lutalicu, 8.500 dinara je čitavo bogatstvo. A žena? Oni koji su ih viđali zajedno tvrde da je bio zaljubljen u nju i da se nisu razdvajali. Čak ju je, pored žive žene i 4 dece, dovodio u kuću. Da nije ipak to maska zločina? Kriminalistička ekipa se usredsredila na proveru podataka o Smaji Husoviću Smaki. Još pre nekoliko dana, tako reći, nisu imali ništa u rukama osim jedne bezimene gole lobanje. A sad, odjednom već tragaju za čovekom koji je svakog časa sve više ličio na glavnu ličnost ove istrage. Istražni sudija, Nuho Mehović, ipak je bio ona tačka gde su se sticale sve informacije. Ponovo je zatražio hitan sastanak cijele ekipe javne bezbednosti koja je radila na ovom slučaju. Po svemu sudeći, našli smo našeg čoveka, počeo je svoje izlaganje istražni sudija. Ali, vi znate zakon. Dok ne budemo imali čvrsto poređane i neoborive dokaze, ne smemo da se zalećemo. Potrebno je do duše vrlo kratko vreme pa da te dokaze kompletiramo. Ali, vi znate takođe da, iako je reč o satima, ptica može da odleti. Možemo da rizikujemo zbog ozbiljnih sumnji da ga lišimo slobode. Međutim, umešaće se advokati i još poneko, pa samo pravimo nepotrebnu galamu. Ima li neku ideju šta treba da radimo? Još kako, osmehnuo se šef kriminalističke ekipe. Čoveka kao što je Smaka možemo uvek da privedemo kad nam padne na pamet. Ako je reč samo o nekoliko sati, bit će to lak posao. Sudija ga je pogledao malo sredenih obrava. Zaboravljaš da Smaka ima na duši sijaset prekršaja, a za mnogi od njih još nije ni izdržao kaznu. Stalno luta, vrda, neki put se krije. Nekad iskuka odlaganje, pa opet nestane, rekao je šef ekipe. Možemo da ga zgrabimo kad hoćeš, sve po zakonu. Uostalom, već je trebalo poslati ga na izdržavanje kazne zbog niza prevara, a presude su već izvršne. Odlično, rekao je istražni sudija, dovedite ga odmah, ali mu nikako ne nagovestite o sumnji za ubistvo, da vidimo kako će se ponašati. Sada je već sve bilo lakše. Nema više lutanja i pipanja. Bar ne u onom smislu kad čovjek ide gotovo naslepo, za nečim što zna šta je, ali ne zna ko je. Uhvatiti poznatog zločinca je samo pitanje kraćeg ili dužeg vremena. Vreme je bilo kratko. Uhvaćen je odmah i doveden u stanicu milicije. U početku nije bio mnogo uzbuđen. Na privođenje je već bio navikao. Poznavao je svakog milicionera, tako reći, a i oni njega. Ali ovoga puta kad je upitao zašto me dovedoste more, nije dobio nikakav odgovor. Ostavili su ga u hodniku da čeka. Milicioner je pogledao na drugu stranu hodnika. Tamo su se dve žene prepirale oko nečega. Verovatno nastavljale svađu zbog koje su i dovedene. Smaka je skočio kao tigar. U jednom skoku je bio na pragu, a u drugom već na pola ulice. Potrčao je kao vetar. Milicioneru je trebao samo jedan deo sekunde, poleteo je za njim. Brisao je Smaka kao ludi vetar, ali milicioner je bio za njim i počeo da ga sustiže. U trku je izvukao službeni pištolj iz futrole, jer je video da je trenutak pre njega Smaka izvukao dugi blistavi nož. Stoj, stani, pucaću! Milicioner nije imao nameru da puca. Bio je mlad, snažan, vešt i hladnokrvan. U trenutku kad je već sustigao begunca, ovaj se munjevito okrenuo i istovremeno zamahnuo oštrim i dugim sečivom. Od svih onih kontraprifova koje je u školi učio da bi se u ovakvim situacijama snašao, milicioneru su izgleda najdublje u sećanju ostala dva. Podmetnuo je jednostavno dolakticu pod nož i udario Smaku pištoljem po glavi.
kad se pojavio pred istražnim sudijom, Smaka je odmah zaključio da je pečen. Sudija je pred njim istresao gomilu činjenica i upitao: zašto si je ubio? Nisam, vrisnuo je gotovo histerično. Videli su te. Hoćeš da pročitaš iskaz dvojice šofera kombija? Evo, čitaj. Videli su te sa ženom nekoliko metara od mesta gdje je ubijena. Kad su prolazili kombijem, zvali su vas da se ukrcate. Ti si odbio. Zašto? Ko je lud da odbije takvu ponudu i da iz one pustinje ide pešice do Pazara? Jesu li te srela ta dvojica, a? Jesu, pa šta? Pa eto to, da si se ti sam posle vratio u Pazar, a ona je ostala gore. Kako si je ubio, govori. Ubila se sama. Prevalio je preko usana, sav bled i unezveren. Tako mi Boga, ubila se sama. Kako? Rekla mi je dok smo se svađali. Htjela je da me napusti i kaže: mogu ja kod Nurije da odem, i kod ovog i kod onog. Kapljice znoja su mu izbijale po čelu. Voleo sam je. Mnogo sam je voleo. Prva verzija koju je pritešnjeni Smaka ispričao bila je da su se njih dvoje tamo svađali, da su vređali jedno drugo, da nije imao pojma da je Ifeta bila u drugom stanju i da je najzad skrenula s puta za trenutak, a on seo da je pričeka. Posle izvesnog vremena počeo je da je traži i video da sva krvava leži u podnožju jedne litice. Po toj priči on je pritrčao, pokušao je da je povrati, snegom joj trljao lice i ona je izdahnula na njegovim rukama. Odlično, rekao je sudija. Što onda nisi to odmah prijavio policiji? Hteo sam da prijavim, ali sam se putem predomislio. Vi, to jest, niko mi ne bi verovao. Znam ja šta vi mislite o meni, vi svi mene mrzite. Polako, Smako, smiri se, niko tebe ne mrzi. A šta je bilo posle? Smaka je bio sve nervozniji i sve bleđi. Pa, ništa. Uzeo sam iz jedne prodavnice kramp i lopatu, vratio se i zakopao je u zemlju. A jesi li ti video dobru tu liticu sa koje kažeš da je skočila? Znam koja je. Kopao sam jednom seljaku kamen tamo. Sad ja tebi nešto da kažem. Njoj bi trebalo pola sata da se popne gore. A da je skočila odozgo, ne bi od nje ni 2 dugmeta ostala. Evo ti lekarski nalaz. Lobanja čitava. Povreda glave nema. Smaka je skočio i izbezumljeno pogleda u rešetke na prozorima. Samo sedi mirno, rekao mu je sudija. Nemaš kud napolje. Sad istinu na videlo. Pošto je jedno vreme ćutao i ubrzano disao, rekao je gotovo mirno. Jeste. Udario sam je kamenom. Prvo je ona mene udarila i vređala me. Onda sam ja nju. Htela je da ode i gađala me jednom stenom. Ja sam digao kamen veliki koliko pesnica i udario je. A gde si je pogodio? U potiljak. Pala je, a ja sam posle plakao i ljubio je. I trljao snegom. Trznula se još jednom i tako umrla. Posle sam je zakopao. Jesi li ti, Smako, pismen? Jesam, mislim, kazao je. Vidiš li šta piše ovde u nalazu? Povreda glave nema. Smaka je počeo da vrišti i da urla kao lud. U toku istrage Smajo Husović je iznosio nekoliko verzija. Zasipali su ga činjenicama. Taj pritisak je sve teže izdržavao. Upadao je u sopstvene laži. Ponekad je izgledalo da priča besmislice. Najzad, posle mnogo muka, istina je izašla na videlo. 17. marta 1970. godine, posle podne, kod izvora reke Raške, Smaka je lagano uhvatio maramu koju je Ifeta imala oko vrata. Nesrećnica je pomislila da hoće da je poljubi. Zatvorila je oči. A njegovo lice je bilo poslednje koje je videla u životu. Kao u Hitchcockovim filmovima, ubica je zatezao tanku najlon maramu. Njeno lepo lice pretvaralo se u ružnu samrtničku grimasu. Nemilosrdni ljubavnik, čije je 8-mesečno dete nosila u utrobi,
hladno i nemilosrdno je zatezao maramu, sve dok je bilo života u njoj. Onda je ubica seo da odahne i zapalio cigaru. Posle izvesnog vremena je ustao i otišao u Novi Pazar. Ušunio se u sobu gdje su mu spavali žene i 4 dece. Slušao je njihovo ravnomerno disanje. Ponovo izašao u dvorište. Pronašao je lopatu i kramp, skinuo sa držalice i poneo ispod mantila. Vratio se u šumu, na mesto zločina. Uprtio je leš na leđa, odneo ispod druma i zakopao u rastresitu krešnjačku zemlju. Kramp i lopatu je bacio u žbunje. Otišao je zatim na izvor reke Raške, oprao se i začešljao kosu. A onda polako krenuo ponovo u Novi Pazar, kao čovek koji je obavio dobar posao. Osuđen je na smrt. Kazna mu je pretvorena u 20 godina strogog zatvora. Prvu presudu potvrdio je Vrhovni sud Socijalističke Republike Srbije. Ali, s obzirom da je u pitanju smrtna kazna, presuda se našla i pred Vrhovnim sudom Jugoslavije. Ukinuta je. Da se ponovo razmotri motiv ubistva. Na drugom suđenju, s obzirom da su utvrđeni i bolje ispitani motivi ljubomore, uz ostale motive, vanbračno dete, strah od obaveze i slično, sud ga je osudio na 15 godina strogog zatvora. Smajo Husović Smaka nalazi se na izdržavanju kazne. Pravda je spora, ali dostižna, kažu ljudi. Samo, da li se uvek može nazvati pravdom?